Blokade na severu Kosova i Metohije traju već nekoliko dana, a Srbi su na barikadama u opštinama Zvečan, Zubin Potok i Leposavić. Kako kažu, bit će uklonjene kada budu oslobođeni Miljan Adžić, Dejan Pantić i Slađan Trajković, ali i kada se specijalne snage kosovske policije povuku sa severa pokrajine. Kako komentariše pomenute dešavanja na Kosovu, pitali smo Slavka Nikića. Uzrok barikada je svima poznat manje više i svi bi rekli to je opravdano, ali ja se plašim samo da za sada i u ovom trenutku nije bitno ko barikade organizuje, već kome one koriste. Ja bih rekao da one do sada koriste samo Kurtiju, daju mu dve mogućnosti. Jedna mogućnost da Srbiju i srpski narod predstavi svetu kao remetilački faktor, a druga da pripremi nešto što bi moglo da liči na Račak. Srbi na barikadama na severu Kosova i Metohije protestuju već 14 dana. Veliki protest održan je u Rudaru, gde se okupio veliki broj građana. Skup je protekao bez incidenata, Srbi su doneli transparente i trobojku u dugu 250 metara. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je posle skupa u Rudaru da je više od 10.000 Srba dostojanstvenim i veličanstvenim okupljanjem na krstu u Rudaru pokazalo da se zalažu za mir.